Vreme je za prelistavanje. 25 stepeni je trenutno u glavnom gradu. Eto, raste temperatura i bit će izgleda na kraju 31, kao što su meteorolozi najavili. Naša gošća Mirjana Nikić, novinarka Politike, i Alba Jovanović, naša koleginica. Dobro jutro, dobro mi došli. Dobro jutro, bolje vas našla. Nisu nam neki naslovi, moram da kažem, s obzirom na to, pa sad dobro, u stvari imamo ovaj veliki uspeh naših košarkaša i radovat ćemo se... Ima i lepih. Ima i lepih vesti, radovat ćemo se sutrašnjem finalu sa Slovenijom, a s druge strane imamo, dakle, nove dokaze vezane za slučaj ubistva pevačice Jelene Marjanović pre godinu dana i evo, sada je potvrđeno, je li tako, Alba, da je uhapšen njen suprug? I ministar Stefanović je potvrdio da je priveden, da je uhapšen suprug pevačice Jelene Marjanović, pokojne. I sad vidjet ćemo kako će se dalje odvijati ovaj slučaj. Očekuje se naravno da tužilaštvo i nadležni državni organi dalje u proceduri dovedu do konačnog rešenja. O tome piše i Informer i Telegraf. Tako da evo sad prenose se izjave porodice. Znamo da je Zoran i učestvovao u jednom reality programu Mirjana. Iz koga je izašao zapravo zbog hapšenja. Ali pitala bih našu gošću, evo kada su ovakve tragedije u pitanju, prosto zauzimaju veliki prostor u dnevnoj štampi i to ume da traje mesecima, kao što je upravo bio slučaj sa ovom tragedijom. Šta vi na to kažete? A tako je sa tabloidizacijom štampe i nekom kriminalizacijom društva u poslednjih nekih 20 i više godina na ovom tlu. Naravno da su takvi naslovi preovladali i da zauzimaju ogroman i, da tako kažem, u nekom dugoročnom periodu veliki prostor. Ali ono što je u ovom trenutku bitno zbog celog ovog društva je da se zaista jedan ovakav slučaj o kome se puno pisalo, jedna tragedija koja je izgledala nerazrešivo, razreši, da se zaista utvrdi istina. To će naravno nadležni organi, sigurno sam, u jednom ovakvom trenutku to dobro uraditi i da se u ovom društvu pokaže da će se za svako takvo nedelo kažnjavati. Evo, reality, on je bio i učesnik. Da li je sve reality? Evo, pogledamo, Informer, sledeći naslov je ekskluzivno, uticana glumica ulazi u reality. Opet, dakle, slučaj iz Crne hronike prelazi u reality. I čini se, upravo da, Alba je lepo pitanje postavila, upravo da li smo mi u jednom velikom realityu? Upravo sam to htjela da kažem, da se čini kao da se čitav svet pretvorio u jedan ogromni reality, da je zemlja na kugla zapravo reality u srazmeri čak praćenja života i najvažnijih, politički najvažnijih ljudi na toj istoj kugli, na primjer o tome, u pogledu toga šta se dešava sa Donaldom Trumpom i njegovom suprugom u privatnom životu, do toga šta voli Putin. Izgleda... Ne postoji granica dobrog ukusa. Ne postoji granica, izgleda se sve, pa čak i ovako ubistvo razrešavaju kroz reality, međutim, iz celog tog jednog svetskog realitija moćnici i svetske sile vuku veoma ozbiljne i dalekosežne poteze. O čemu piše današnja Politika? Da. Ajde da vidimo list. Evo, Srbi u finalu, Branka Veselinović čita Politiku u 99. godini. Pobednik upuca pod nogama, to je informacija da se pojavila neka pukotina, verujemo da će nadležni reagovati. Na simbolu Beograda. Da, a ka Politika se inače bavi naravno i posetama Beogradu. Han, to je strana 6, nije zacrtana 2025. godina, važniji kvalitet od brzine. Pa jeste. Mirjana, šta nam da, Tanja je vrlo jasno poručio da je jako važno da se naše društvo uredi kvalitetno i da to ne bude neki brzi ulazak kakve su imali primere u Evropskoj uniji sa zemljama baš iz našeg okruženja, pa je posle bilo da ima mnogo tih nerazrešenih problema i da zapravo se u nekim od njih čini kao da nije došla Evropska unija, da se tako izrazim. Ali u svakom slučaju to je poruka iz koje može da se naznači, iz koje može da se vidi da je važnije da se naša zemlja uredi, da postane jedno uređeno društvo po ugledu na neka razvijenija i da je to taj kvalitet o kome se priča.
To je, kad idemo dalje, politika naravno prati sve što se dešava u svetu. Nakon Severne i Južna Koreje ispalila rakete, strana 2. Jeste, to izgleda kao jedan mali odgovor, u stvari snažan odgovor, kao neka vrsta prepucavanja vojnih sila. Međutim, ima raznih teorija. Postoji teorija da je to jedan tako daleki svet i jako teško ga je otkriti kad se radi i o jednoj i o drugoj Koreji, da postoje čak i analitičari koji smatraju da možda treba ukinuti sankcije Koreji koja preti ratom, i zbog toga mislim da sve te pretnje i promene ipak moraju da se razrešavaju vrlo brzo na najvišem nivou, i to će se razrešiti u trouglu Moskva, Washington, Peking. Da, neka tako bude, da. Pošto novi teroristički napad u srcu Londona, Britanija naravno se sprema za izlazak iz Evropske unije, ali evo, nastavljaju se i dalje ovi teroristički napadi. Reč je o bombi kućne izrade, tako da evo, o tome piše i Srpski telegraf na strani 15. A imamo jednu lepu vest kada govorimo o Pekingu i o događaju kod nas, ali i o novoj liniji. I o tome piše dnevna štampa, dakle aviolinija Beograd-Peking. Evo, videla sam sada u Politici na 9. strani, pričali smo o ubistvima i o ovim, nažalost, tragičnim temama. Protest advokata zbog ubistva kolege, srpski advokati posetili su nadležne na mnogobrojne napade na njih, kao i na nerešene slučajeve ubistva branilaca. Jeste, to je nešto sa čim ovo društvo takođe treba da se suoči snažno. Radi se o mladom čoveku koji je valjano obavljao svoj posao u jednom društvu gde pravosuđe decenijama unazad kaska za uređenim pravosuđima sveta, što sad pokušava naravno da se dotera, i zbog toga je jako važno da se ovaj, taj slučaj što pre iznesena videlo reši, baš kao što moram da pomenem, moraju da se razreše slučajevi ubijenih novinara. Da, i o tome pričali sa kolegom našim. Ali i evo, ubice dece, Stefanović podržava doživotne kazne za ubice dece. E, svakako, mislim, kažnjavanje je jako važan deo pravosudnog procesa i razračuna sa kriminalom u jednoj državi. Zbog toga mislim da je takva jedna odluka neminovna. E sad, Mirjana, kada je vaš posao u pitanju, vi pratili ste godinama, dakle, Skupštinu, sad pratite turizam. Gde Srbi najviše putuju i šta, pošto pretpostavljam da ste upoznati sa ponudom Srbije, odnosno turističke organizacije naše zemlje, šta je to vaša preporuka? Da li građani Srbije se okreću, da tako kažem, domaćem turizmu? Dakle, da ne idu više na neke daleke destinacije. Da istražaju svoju zemlju. Tako je, da upoznamo. Da, akcija sa vaučerima je doprinela tome da se naši ljudi okrenu banjama pre svega, pa i našim planinskim centrima, jezerima, rekama. Ali moram da kažem, da pohvalim i akciju Turističke organizacije Srbije, koja je počela da predstavlja naše bogatstvo u regionu, znači sa kampanjom Poseti Srbiju, savršen odmor ti je nadohvat ruke. Turistička organizacija je približila tokom ovog leta saznanja o našim lepotama turistima iz čak i Crne Gore, Mađarske, Bugarske, Rumunije. Evo, broj mađarskih turista je za prvih 7 meseci porastao za 8%, što je samo početak u daljem razvoju saradnje koju je najavila direktorka turističke organizacije zajedno sa vladom Srbije i ostalim nadležnim u ovoj oblasti. Tako da mislim da je jako važno i da turiste koji su dostupni, da tako kažemo, okrenemo našem regionu, ne samo naše turiste. I fantastično je što imamo sve više događaja, pa evo, i koji doprinose dakle, porastu broja turista u našoj zemlji, u našem glavnom gradu. Biće tu otvoreno prvenstvo u triatlonu uskoro, a evo, otvorena i nedelja marokanske kulture. I divno je da kroz razne događaje ovog tipa zapravo upoznajemo druge zemlje, kulture, narode, i na taj način se spajamo. Na taj način
putujemo, pošto mnogi nemaju prilike da putuju. Ovo je prilika da upoznamo kulture. Što se toga tiče, Beograd je riznica takvih događaja i ponuda raznolikih kultura, modnih, diplomatskih, novinarskih druženja i prijema, tako da mislim da smo tu svet. Sinoć u Beogradu, to je rubrika politike koju pratimo svakako. E sad, opet da se vratimo Beogradu, Mirjana, svakako pratite turizam. Koliko je Beograd kao grad poboljšao svoje kapacitete? Dosta toga se dešava u našem gradu, veliki broj turista je na ulicama, veliki broj hotela se otvorio poslednje godine. Šta bi tu još moglo da se uradi vezano za samu ponudu Beograda kao neke dobre destinacije? Pa dobro, veliki broj hotela se otvorio, ponuda se proširila, znači nije Beograd više samo Kalemegda ni pristanište, da tako kažem, pristanište za one koji dolaze brodom, ali bi moglo to da se još više, da tako kažem, proširi. Beograd je veliki grad, nudi mnogo toga, nudi veliko Savsko jezero, nudi na kraju krajeva, mladi dolaze ovde zbog provoda, nudi i splavove na obe reke, ne samo centar grada i Skadarliju. Smatram da je potrebno pre toga da uredimo grad, da se završe zahvati započeti oko Slavije i ulica koje su trenutno u preuređenju. Tako da mislim da mi tek treba da računamo na neki razvoj turizma veći u Beogradu, mada je on naravno u porastu, značajno je porastao poslednjih nekoliko godina. Evo, kada govorimo već o kulturi i kulturnoj baštini, večernje novosti imaju reportažu o arheološki kamp u Kupinovu, u kom je 10 volontera čuva od zaborava našu srednjovekovnu baštinu. Kažu da se samo formalno vodi kao spomenik kulture, a da je u praksi zapravo džungla. I naslov je Stranci spasavaju prestoni grad srpskih despota. Pa eto, znate kako, mislim, još uvijek je na volonterskom nivou čuvanje jednog dela naše baštine, jer prilike su takve da još nema dovoljno finansijskih sredstava, ali dovoljno projekata Evropske unije da bismo mi obnovili svu baštinu koja je zaista neizmjerno vredna i ja sam dosta putovala po Srbiji, ja verujem da neki ljudi nisu ni videli šta kriju crte Drvnare i crkvice na potocima. Da. Šta je to što vi smatrate da je obavezno da preporučimo našim prijateljima koji dolaze u Beograd i Srbiju? Koje su to destinacije? Mislite, u Srbiji celoj tako? Da, što se tiče Beograda, to sam već na neki način rekla. Znači da Beograd nisu samo Kalemegda ni Avala, već da ovaj grad ima puno skrivenih delova i na jezeru i na rekama koje bi se dali ubiti što se tiče samog Beograda. Što se tiče Srbije, pa mislim da bi za stranca bila fascinantna južna i istočna Srbija, koja je poprilično neotkrivena i za nas. Despotovac, zatim Pomolje. Znate, Zlatibor je razvijen, za Zlatibor svi znaju, do Zlatibora je lako doći, ali idite vi u istočnu Srbiju pa razgovarajte sa stoletnim starcem na Pomoljskim planinama, koga sam opisala u jednoj od svojih priča, tako da mislim da je to nešto što je apsolutni hit. Jeste. I što nije nekako... U ovom svetu nema mnogo takvih predela. Da, apsolutno. Prostor, kažu, ima prostor za rast plate i penzija, dakle, onda bi verovatno mogao da se priušti neki odmor. Pa jeste, ja primećujem da penzioneri sve više putuju, komšinica iz moje zgrade, ona nije koristila samo vaučere, već i neke akcije opštine Zvezdara i već vidim da je otišla u Treći manastir po redu u Srbiji, uz to se druži, malo šetaju, malo ručaju, tako da mislim da se to već razvija. Pa lepo, to su akcije koje opštine u Beogradu i Studio B prati to, mnoge opštine organizuju izlete besplatne, ali u svakom slučaju, evo, treba da tako kažem i vi ste sad rekli, malo se raspitati i pronaći akcije koje nam mogu doneti. U penziji može da bude jako aktivno i lepo. I opet smo kod baštine, dakle, večernje novosti u svom odeljku za kulturu, pišu Srpska baština je svetsko nasleđe, a zašto, kažu, u Kulturnom centru Srbije u Parizu prikazan je film Borisa Malagurskog o stradanju srpskih manastira
na Kosovu i Metohiji. Naime, filmom Kosovo, moment u civilizaciji srpsko-kanadskog reditelja Borisa Malagurskog, čija je svetska premijera održana sinoć u prepunom kulturnom centru u Parizu, prikazana je sva lepota srpskih manastira i crkava. Dakle, šta vi kažete? Pa jako mi je drago da to čujem. Ja o Borisu Malagurskom mislim sve najbolje. To je jedan veliki kapacitet, naš gore list. I pretpostavljam da je on predstavio tu dimenziju koju je trebalo da predstavi, a to je da moramo da se izborimo da nam ne mogu baštinu tek tako uništavati i arčiti po svetu. Da. To je zaista dobro. Da li smo možda zakasnili malo s tim i možda bi trebale uopšte i naša nastojanja u tom pravcu da budu nešto jača i naglašena? Evo, u Beogradu u Narodnom pozorištu počelo obeležavanje Dana Republike Srpske. Nažalost, moramo i da kažemo da mnogi građani i deca u Srbiji ne znaju mnogo o svojim sunarodnicima preko Drine, da se sad upoznajemo i sa nekim turističkom ponudom Republike Srpske i sad privredi niti sa privredom i, ne znam, kulturni radnici. Moram da kažem da čak i deca koje su rođene ovde od roditelja koji su došli odande često ne znaju lepote svoje posebine ili prapostebine, a Turistička organizacija Republike Srpske izuzetno sarađuje sa našom i ja sam nekoliko puta bila u toj razmeni novinara i mislim da su to zaista takođe netaknute lepote i predeli koje treba obići. Da, Trebinje posebno, sada malo i Kusturica. Pa i Trebinje i Romanije. Da, Banje, Banja Luka sama. Nekako smo bili, pogotovo mladi. Naravno da treba otići vidjeti druge zemlje, upoznati nešto drugačije i kulture, ali, što kažu, prvo treba krenuti iz svog dvorišta, odnosno iz svoje kuće. U svetu je to već praksa. Evo, prelistali smo štampu. Kako inače čitate od početka, s kraja, elektronski, volite ovako da uz kaficu osetite papir u ruci? Mi smo u politici snabdeveni internet izdanjem. Kad uđeš u redakciju, upališ kompjuter i onda sve pročitaš, ali naravno na tom internetu danas ti pročitaš i sve ostale novine i vidiš sve vesti koje te zanimaju. Naravno, gledam da budem u toku. A da li gledate izbore? Pa naravno, to je jako važno. Važno je i na neki način vidjeti koja novina, koje glasilo je to objavilo i onda je malo prepoznatljivije zbog čega i šta i kako se piše u nekim vestima. Ali u principu smatram da mi je jako drago, u stvari hoću da kažem da mi je jako drago da je moj list ostao na jednom putu ozbiljnog i zaista uglednog lista. Jeste. Apsolutno. Nije zgoreg da pomenemo, Niš je obeležio 125 godina od rođenja velikog pisca Nobelovca Ive Andrića. Naslov je nepročitana knjiga naših reči. O tome pišu Novosti. Hvala vam mnogo na ovoj priči. Idemo sada uživo. Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić nalazi se na otvaranju dela autoputa na pravcu Pirot-Dimitrovgrad do bugarske granice. Idemo uživo.